Prijatelju, imali smo najbolju avanturu ovih 3 godine. Jeste, bilo je dobro vreme, ali opet se nešto pitam. Šta ćemo posle da radimo? Ja sa svojim životom. Nisam siguran gde me ovo vodi. Ne brini se, niko ne zna šta radi u životu. Svako nalazi svoj cilj u životu. Samo treba biti strpljiv sa njim. Znam ja to sve, ali imam opet tu jednu rupu u glavi. Čitav život je samo neka borba za nečim. Tipa, pare, porodica, društvo, status. Zar ne može nekad neki mali odmor od svega? Ali naravno, ne možeš jer oni uvek naprave život komplikovanim. Nisam siguran gde me vodi život. Drugi mi dosta otežavaju. Ovo je faza samo. Proći će sve što prolaziš. Samo, nećemo se svaki dan viđati kao pre. Biću tu uz tebe, bez obzira na distancu. Jer ima nekog tu. Dečko, ne boj se. Ja sam ovdje da ti pomogne. Ja mogu da ti pokažem pravi put u životu. Jer sam ludilo. Ti došao u Srbiju da me biješ.